počela sam da vozim rovere sa 3,5. Ovako izgledala kada je pre 3 godine počinjala i odmah je pobeđivala na rolerijadama širom Srbije. Bila je bolja od mnogo starijih devojčica. Mitra je danas državni prvak i najbolja na Alpe Adria kupu za devojčice do 7 godina. Zavolila sam zato što ima puno drugarice i radimo vežbice. Njen otac kaže da se odmah videlo da je veoma talentovana za ovaj sport, ali da je nikada nisu prisiljavali da trenira. Meni je u celoj toj priči najbitnije da ona bude srećna i zadovoljna, da se pravilno razvija, znači, a sad, da li će to da osvoji prvo, drugo, treće ili neko drugo mesto, meni lično nije bitno, njoj je očigledno mnogo bitnije. Mitra vežba u niškom klubu Oksigen. Svake večeri u 6 u parku Čair i tu radi sa iskusnim trenerom Srđanom Nonićem. Tako blizno, odlično. To je veoma komplikovan sklop faktora koji utiču na to da neko, da kažem, pre 8 godine bude jedan od najboljih u državi u bilo kom sportu. Znači, da neko kaže da samo trener nije, neko kaže samo dete nije, neko kaže samo roditelj nije, oprema nije, sve mora da bude. Iako je državni prvak, ova devojčica kaže da za nju još uvek postoje veoma teške vežbe. Moraš da skočiš sa rolerima i da se okreneš. Mitra kaže da ju ovom sportu podržava i mama, ali da ne sme da gleda njene vratolomije. Na pitanje šta će biti kad poraste, samo nam je pokazala rukom na rolere.